našao Dejan Zamurović i sam vlasnik dva psa. Zahvaljujući čipu koji mu je ugrađen pas je vraćen vlasniku. I da se tu sve završilo, tema naše priče bila bi prijateljstvo dvojice ljubitelja životinja. Ali nije uvek tako. Samo dva dana su prošla, pas je ponovo nestao. U toku noći, kako kaže Goran, neko je ušao u dvorište i uzeo psa. Još je bilo snega. Tragovi su jasno govorili da je pas otet. I lanac je bio presečen. Goran je slučaj prijavio voždovačkoj policiji. Odgovorili su mu da će prijavu proslediti dalje. Kome? Nisu rekli. Mi smo, koliko ja pratim, doneli zakon o zaštiti životinja, koliko znam, ne možete ni pčelu više da ubijete, a s druge strane neko otima, to je živo biće, neko otima stvorenje iz moje kuće i niko ništa ne preduzima. Dejan mu ponovo priskače u pomoć. Zajedno nastavljaju da traže psa i pokušavaju da dobiju odgovore. Čovek koji radi ceo svoj život legalno, koji plaća porez, koji je psa uzeo iz Borče, da je hteo da pomogne azilu, neće nekog rasnog psa, koji je psa sam sterilisao, koji je psa čipovo, vakcinisao redovno i tako dalje. Kad mu je otet pas, on je potpuno sam na celoj ledini. Znači nema nikoga da ga sasluša, nikoga da mu pomogne i apsolutno izgleda da ga ni nikakav zakon i ne štiti u tom slučaju. Kada se pas izgubi, možete da se obratite veterinaru koji ga je čipovao. On će u elektronsku bazu podataka uneti da je pas izgubljen. Izgubljenog psa možete prijaviti i veterinarskoj ustanovi Beograd, pa će onda ekipe veterinarske ustanove Beograd doći po tog psa, odvesti ga privremeno u azil i tamo će pronaći vlasnika, znači pri očitavanju čipa takođe i pri ulasku u bazu podataka, jednostavno će pronaći vlasnika i nazvati ga i reći mu da je njegov pas nađen. Ako ne prijavite nestanak psa, smatraće se da je napušten. Kazna za to je do 25.000 dinara. Goran je nestanak prijavio, ali ostaje mu samo da se nada da će neko biti dovoljno savestan da izgubljenog psa, ako ga pronađe, odvede do veterinara. A pasa lutalica je samo u 10 gradskih opština trenutno više od 8.500. Problem IPO i to dugogodišnji. Novoformirana specijalna komisija za rešavanje problema pasa lutalica u Beogradu mogla bi sliku da promeni na bolje. Doduše, to jeste naša nada. E, zato je gost Beogradske hronike, predsjednik komisije, gradski sekretar za komunalno stambene poslove Predrag Petrović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našao. E sad, vi ste preuzeli od Republike nadležne, tako, kako smo to preuzeli? Nadležnosti kontrole, obeležavanje, evidencije pasa i mačaka i videli ste priču koja je bila uvodna. Dakle, sve je urađeno, kako bismo mi sada rekli, po najnovijoj preporuci. I čipovanje pas i sve je urađeno onako kao što se očekivalo i kao što se zapravo i apelovalo na ljude, a ipak se dogodilo to što se dogodilo. I pokazalo se da čak ni to nije dobra metoda u potrazi za tim psom, jer ga ne mogu naći. I nema ko time da se bavi. Kako ćete se suočiti sa ovim što vam je sada jedan od takođe velikih problema? A preuzeli ste između ostalog i ovakvu jednu priču. Jeste. Prva lokalna samouprava u Srbiji koja se obratila Republici i tražila da konkretno preuzme problem u svoje ruke je grad Beograd. Upravo zbog ovakvih priča, ovo je samo jedan u lancu, zbog toga, zbog neodgovornog vlasništva. Jednostavno, konstatovali smo da sve ono što smo radili ovih godina, vakcinisali, sterilisali oko 5000 pasa, da to nije dovoljno. Da i dalje imamo ogroman broj pasa na ulici koji nije prošao taj tretman. Uzrok svemu tome je neodgovorno vlasništvo. 80% pasa na ulicama našeg grada su poreklom vlasnički psi. Beograd i sve lokalne samouprave su do sada mogle da se bave samo posledicama, a uzrok da nateramo vlasnike da se odgovorno ponašaju je mogla da radi Republička veterinarska inspekcija. Mi smo tražili da to preuzme u svoje ruke i dobili smo, vi ste rekli, ne znam kako ste već saznali. Pa lepo, to je kontrola, obeležavanje, evidencije pasa i mačaka. E sad, već kad ste vi tako, kako da kažem, pristupili tom problemu, vidim da verovatno onda imate neku strategiju. Jer ovako kad neko krene sa ovim mi smo tražili, mi smo uzeli, onda znate i šta ćete. Šta će biti prvi korak? Kako ćemo rešiti? Posle uskršnjih praznika zajedničke patrole naših veterinara iz veterinarske ustanove Beograd i komunalne policije će krenuti po javnim gradskim